jedno i drugo. Normalno, što? Normalno. Ja na agresiju govaram agresiju, ruža. Pa sigurno. Mogu, veli. Evo, Dušice, ja ću... Miljan, da, Miljan, Saška i Nena, ako mogu prvo. Da ustavno, čemu je bilo reči? Šta ste komentarisali konkretno? Komentarisali smo ukotio Teodoru za ruku u pavu na reprizi posle žurke. Pa dobro, to je uglavnom Miljan je pričao to da. I on je rekao nije ovo što je pričao. Ja sam više od toga. Bilo ovde pet zadnjih trka je bilo, u svih pet ona je učestvovala juče sa Nenom, slučaj je bila tu na Matoru, dva puta na Boru. I ne znam koga je još bilo, ja sam bio tu, ja sam ušao, oni su imali žurku u pubu, ja sam ušao, njih je bilo oko 20, njih 18, svi su negodovan, daleko od toga, ali fići ovi ljudi su skapirali, Jackson se, da se sprdam s njima, onda je došla ona, došla Anđela, išću po izida ovo, išću po izida miksetu, jedan sam uključivo miksetu, ona je uzela išću pa na mikrofon, ja se uhodio za ruku, i uzeo mikrofon. Svi povezuju to sa godinama. 20 godina je neko odrastao čovjek, nije maloljetan, nije bilo šta. Samo sekundu. Imali smo prizor... Ne, to nema veze, ona prva sa godinama. Na njega. Naravno. To je sa odrastao veze sa ličnošću, sa kanalom što treba da uhvati ruku. Što se tiče toga maloljetna, imali smo priliku gdje su maloljetnici zapali čovjeka u Novom Sadu. Dobro, Miki, ja pričam svoju priču. Vidi, ja pričam svoju priču. Pričam njima, vi recite svoje mišljenje o tome i to je to. Dobro, malo. Dobro, malo. Ja nisam trebao... Dobro, nije bilo ništa strašno. Neće me nam super, ja je kisličo. Dobro. Ja nisam trebao da uđem tu da se, znači ja sam se sprdo, ljudi su, bili su pod okno, naš popilo se ovo ono, bilo je svega. Ja nisam trebao da uđem, da, znači da se, da kvarim njima žurku. Mi se ja pogledam, imam pijan sat vremena, mi smo se zajebavali, smijeli smo se, tu mi su slušali vamo nešto. Sam pijela, mislim, pod javorom ovce pasu, neka zajebancija bila. I čini mi se moje dasi, ja sam pokazivo na njih. Ta priča, znači da agresija, neko ima 20 godina, imaju 20 godina da preveliki zločin. Ja nisam otišao put njih, oni su došli kod mene. Jesam, ja to ne poričem. Alo, ja na agresiju ću svakome da govorim agresiju. Ja nju nisam udario, ja nju nisam, znači... Ne možeš tako da braniš. Ja nisam udario, ona je juče udarila malu Nenu, bilo je tu svega, Anđelo ide s njom, njena priča, znači kako je bila, pa smo se dotakli neke priče od ranije, tamo gdje je bilo u triju, ne pričao ni sa kim, imala momka, došla ovdje naša drugog momka, njena majka je opominjala, Anđelova majka je opominjala, znači to je znači, nemoguće, posle toga su bile prijetne meni, mafijo, znači, ovo bre, ja pričam, znači, evo, neću više da trpim ovo, znači, posle bila priča mafijo, ovo, ja sam zvonio Anđela sutra, da popričam o tome, kad sam, ja i Anđela smo stajali, zvonio sam nju, rekao, dođe ovamo, ona mi rekla Anđelu da je debil što stoji sa mnom, tako bilo, kao što stojiš s njim, znači, ti si veći debil što stojiš s njim, ušla je ovdje u kuću kao, može da mi popuši kurac, tako je rekla, kao da se, Ana je rekla da mogu da popušim kurac, kao da mislim, možda da mi popuši kurac, kad je ušla ovdje. Što se tiče lopova, svi za to kiosk uzimaju. Znači, ima prosti rečenik. Znači, nema veze s tim čarapama i tim kapama, to svi uzimamo, znači, to svi uzimamo. Znači, to svi uzimamo. Jezi, ja da pričam, ko je, ne padam ja. Ja nisam upao ništa. Ja sam jedini kupio. Što se tiče toga, da li je bila 20 godina, da li ima 15, da li ima 30, ja nisam krenuo put, nego zoš put me. Ja ne znam drugačije da odgovorim. Kad neko dođe, kao Jackson kad me pita novinarka, nije stvar dva kolača, stvar je način na koji on njih pokušao da uzme. Znači, ja sam sad potrčko, bit ću najverovatnije nominovan, neka nadam osudi, jer ja trebam odgovoriti. Ja ću na svaku agresiju odgovoriti agresijom. I ti i bilo ko, svako ima to u sebi. Znači, nema šanse da ti neko nešto uzme, ti mu kažeš, pa dobro, od te priče nema ništa. Da se refoliramo. Okej, okay, neka budem ja. Zašto neko nije pitao za agresiju kad je mene Jelena napucala dva puta nogom? Zašto juče niko nije pitao agresiju kad je uzela opalila Nenu? Zašto nije bilo agresije ovdje kad su Boru jurili, ovdje kad je bila frka, bilo ovdje, ali neka bude, ja neću se pravdam. Ja jesam odreagovao i za me taj stav postoji.
Nebitno koliko ko ima godina, bitno je kako se ponaša. Pretnje mafijom, ako neko zna nekoga, ja ne znam nikoga. Ja sam, neka dođe kogod koji, koliko ih dođe, neka primete kogod. Ja bi naravno da znaš. Ne zanima me ta priča. Ja sam htio da popričam lepo s njima, oni su uzeli kao šta ovo, ono. Prema tome, ta me priča ne zanima. Nisam trebao da uđem tamo da se sprdam, to sam pogrešio. Ađeva dječka sa naših gurno, zato što ja sam stavio u čošku, oni su došli tu. Ja nisam trebao da uđem da pijem, to ne. A sve ostalo što sam uradio, to je bila moja reakcija na njihovu reakciju. Evo ovako.